Gledate emisiju Iza scene. A moja današnja gošća je kompozitorka, majstor aranžiranja i osnivačica vokalnog kvarteta Ming, Nevena Pejčić.
ti si bila deo sjajne generacije u muzičkoj školi, dakle tu su bili Denis Nikičić, Regina Zaboš, Akoš Djeneš, Ištvan Srgi, ti na kraju, tvoja mlađa sestra Nataša Pejčić. Vi ste u stvari bili manje više prva generacija na džez oceku. Među prvima, da. Među prvima, da. Bio je i Akoš i Petra. A oni su bili pre, Petra Valovatiš, Akoš Valučić. Oni su, ja mislim, bili prvi, pa smo mi posle njih. Da, i kako je u stvari došlo do toga da si se ti odlučila za taj džez ocek? Kako je to u tom trenutku izgledalo? Pošto ja sam mnogo kasnije ušao u tu priču. U stvari, ja kad sam bio u osnovnoj muzičkoj, negde pri kraju osnovne, ti si još uvijek bila u srednjoj muzičkoj, ja sam onda na vas gledao kao wow, da li ću ikada stići na taj nivo. Meni je to tada stvarno bilo sjajno, što je osnovna muzička škola, šta sam znao. A i stvarno ste dobro zvučali, to je stvarno dobra generacija. Kako je u stvari došlo do toga da si se odlučila za taj odsek? Ili da li je to uopšte bila svesna odluka ili si samo ušla u tu priču onako, pa vidjet ćemo kako ispadne? Da, pa malo je više bilo tako, vidjet ćemo kako ispadne, zato što sam došla na upis u srednju muzičku školu nakon što sam položila prijemni iz klasičnog klavira i rekla mi je tadašnja zamjenica direktora, pa Nevena, imamo i mi džez odsek, kao, hoćeš da probaš? Ja sad, tata je bio sa mnom i ja sad tu s njim malu konsultaciju, kao šta je to, moj tata sluša stranu muziku, rock, blues i tako dalje, tako da to se uglavnom slušalo. Mama voli cigansku muziku, njoj je Ođila, totalni pobednik, da. Tako da džeza nije bilo, ni naznak je u kući i tako da preko tog upisa u muzičku školu sam nešto novo naučila o džezu. Pritom ja sam došla na prijemni, javili su mi sutradan imaš prijemni. Šta da sviram? Pa odsviri nešto iz klasičnog programa što si već svirala na prijemnom. I došla ja tamo su bili Blaženik Dijeneš, on je tada bio profesor klavira, Armand Mesaroš i Goran Evetović, mislim da je bio. I svirala sam im Baha i jednu, kako to u klasičari kažu, modernog kompozitora, 21. vek. I oni su rekli super, pitali su me da slušaš džez, ja sam iskreno rekla ne, nijedno ime nisam znala iz tog sveta, ali eto, valjda kako nisu imali učenike pa primili su me. Tako da ja sam odmah sa tadašnjim profesorom bila na čisto s njim u smislu, ja sam se pripremala za klasičnu akademiju, išla sam na takmičenje iz klasične muzike, bila sam skroz u tom svetu. Da, sećam se toga. A ovo je bilo kao nešto uporedo što sam radila, što me možda zainteresovalo malo i kao, eto, kao hobi neki. Da. Međutim, kako je Bumford Gabor organizovao taj džezik, pa je angažovao i nas kao band džezva tadašnja. Da. Sa imenima koje si pomenuo. Da. Pa eto, mi smo kroz spremanje programa za taj festival i onda je došao i Varga Ivan kao profesor džez klavira, pa i on malo više to pogurao, da kažem. I nekako me ta atmosfera više, to druženje kroz muziku, znaš, nije više ti sam sediš za instrumentom, sam spremaš program satima, već ima tu više socijalnog karaktera, kako da kažem, i to mnogo više povede. I još su usledile i svirke ovako, i po Subotici, i Senta, Kanjiža, okolina tu, pa i Nišvil. I meni je to sve bilo wow. I eto, nekako u 3. godini sećam se da sam ja odlučila da ću ja da upisujem džez akademiju. I sad trebalo je to saopštiti mojoj profesorki klavira, klasičnog klavira, MFK. Pretpostavljam da je teško palo. Ne, uopšte, meni je teško palo. Tebi je teško palo. Zato što je ona stvarno toliko godina i vremena ulagala, ne u mene, ali u rad naš celokupni, da su to i mnogo dodatnih časova, nedeljni časovi, nedeljne probe. Tako, i nekako ja sam osjećala blagu krivicu i neku vrstu griže savesti kako ja sad nju mogu da razočaram i kao imala sam taj neki stav kao da malo nije fair možda, međutim ona me skroz podržala i
rekli da nema razloga da se ja sad tu nešto brinem. Ona je čak rekli da je to mnogo bolje nego da upisujem ja klasičnu akademiju, jer ko će da sluša, kaže, citiram, ko će da sluša Baha u 21. veku, mislim, kao to fazonu je. Brad Meldau je dokazao suprotno, ali da. Da. Tako da, eto, ona mi je u tom smislu skroz rasteretila i dala mi je, kako da kažem, napravila je takav program da ja što lakše sad završim tu srednju i da čak sam i ranije položila završni ispit za srednju školu da bih imala vremena više da se spremim za prijemni za muzičku akademiju na jazz odseku. Wow, uspela si to da uradiš zapravo, da ranije maturski ispit radiš zbog toga, super, da. Znači, u januaru sam polagala. A ti si praktično onda bila na 2 odseka sve vreme. Jesam, 4 godine na 2 odseka. Inače imam sličnu priču, jako mi je drago, stalno se ponavlja ta priča, mislim, to govori dosta o tome kako je Buga sjajan lik, a to je, moja priča je slična u smislu istinskog uloženja u džez. Ok, ja sam malo ranije zainteresovao za tu priču od tebe, mislim dosta ranije, zato što me kod kuće mi je tata stalno puštao Keith Jarretta i te albume. Tipa, naravno, najočigledniji live u Kelnu, što je stvarno genijalan koncert, genijalan album. I rano sam se zainteresovao za tu priču, ali nisam još imao nikakav muzički jezik, niti sam imao tu muziku pod prstima. I Buga je organizovao neki jam session u Blues Time-u, skoro sam rekao u Blues i pivu. Jam session, Blues i piva, automatski dokumentacije. Ide to s pivom, izgleda. Da, i to takođe, ali šta je, u čemu je fora? To je zapravo bio jam session zatvorenog tipa, zato što se Blues Time zatvarao i znaš šta se posle izdešavalo, postala je dečija igronica, pa neki lokal koji polufunkcioniše, polu ne funkcioniše, ne znam koliko si ispratila tu priču, ali uglavnom on je zvao Armanda Mesaroša, Gorana Evetovića, Zorana Dukića i bio je tamo on, ja mislim da je to i ja na gitari, ja sam došao sa gitarom, jer kao nema veze, zezamo se, džemujemo. Ne znam ni odakle mi hrabrost da dođem sa gitarom, još uvek ne sviram na nekom zavidnom nivou taj instrumenta, naročito ne tada. I uradili smo taj session i Buga je bio u fazonu kao, wow, od kada ti sviraš i gitaru, bla, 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 bla. I kaže, aj spremi neku ekipu za džezik. Tad sam bio bukvalno 8. razred niže škole ili 6. niže muzičke, ali kakav džezik, što ja ne znam da sviram džez, bukvalno kao čuo sam nešto. Spremi ti ekipu za džezik, to će ti biti u septembru. I onda smo se u stvari našli prvi put Matija Mitrović, Goran Biro, Luka Malko, ja i Nikola Spasojević. I to je u stvari bio iz principa kvintet. I tako je počela priča, tako što je Buga isforsirao to. Tako da mi je drago da se opet nekako, mislim, ne ponavlja, ovo se ranije dogodilo, ali što stalno čujem iznova tu priču i sa džezom između ostalog. Pa ne, stvarno je taj džezik, od velikog značaja za džez odsek. Mislim, to je jednostavno jedna isprepletana priča, tako da kažem. Da, pa mislim i poslednji džezik, koji, nažalost, se ispostavilo da je poslednji džezik, ali poslednji džezik na kojem sam ja svirao, sa Viktorom isto bio sjajan, ali da. I onda, okej, i sad ušla si u tu priču, teško si se oprostila od klasične muzike, ne znam zašto koristim navodnike, koliko shvatam, stvarno si se teško oprostila od... U formalnom smislu oprostila, ali ja volim u akademskom smislu. Da. I odlučila si se za Beograd, za FMU. Da. I kako u stvari dolazi do priče vokalnog kvarteta Ming? Mene to interesuje, zato što ti si u nekom trenutku spoznala svoju sposobnost za aranžiranje, zapravo si ti sjajan aranžer. Recimo da je opet glavni krivac naš profesor Vladimir Nikolo, profesor aranžiranja. Da. I on predaje na fakultetu, na FMU, na jazz odseku, a zapravo pre toga, ja nekako kad god sam za čas klavira spremala, pošto mi kao zadatak svake nedelje za čas klavira imamo jednu transkripciju, jedan jazz standard. Ok, transkripcija, to se skida, vežba i sve to, ali kad sam donosila profesoru Savi Miletiću
standard, ja sam uvek nekako više pažnje posvećivala kako ću ja da obogatim tu temu i da je na neki novi, interesantni način predstavim. Više možda me to interesovalo nego da ja sad vežbam solo i improvizaciju. I tako nekako i kad smo na kraju druge godine imali smo predmet jazz harmonije, imali smo zadatak da napravimo aranžman za klavir i da aranžiramo temu. I ja sam to aranžirala, sad neku baladu, ne mogu tačno da se setim šta je bila, i dobila sam velike komplimente od profesora Nikolova. I onda u trećoj godini smo dobili predmet jazz aranžiranje za male ansamble, za male sastave. Znači, tu dolazi u obzir duvački kvintet, recimo, do okteta, ili ja sam pitala da li je mogu za vokalni kvartet, jer sticam okolnosti, najbolje drugarice su mi pevačice, između ostalog i sestra. I njih ima samo 4, ja sam tražila dozvolu, on je rekao super, može. Ja sam slučajno izabrala taj Black Nile, standard Wayna Shortera, i ja moram da priznam da sam jako puno vremena uložila za taj prvi. Čuj se. Da, mislim, ja ni nemam pojma šta sam ja tu radila zapravo, ja sam probala svašta, slala profesoru te prve verzije, on mi vraća, pa mi piše ispravi to i to, jako je on profesionalan što se toga tiče i detaljan. I onda kad sam ja završila, on je dao predlog da se to snimi. I sad između ostalog imamo saradnju između Fakulteta muzičkih umetnosti i SA instituta koji predaje produkciju studentima. I ušli smo u taj njihov studio, snimili smo to i onda smo došli da vidimo pošto ne bismo snimili neki spot. Jer je to kao da kažem savremenija neka varijanta i možda je ovako interesantnije pošto danas se više nekako muzika gleda nego sluša, nažalost. I snimili smo taj spot, objavili smo to i to je neko kao poluoduševljenje bilo, kao wow, nema više. Mislim, od pojave vokalnog kvarteta Predraga Ivanovića nije se tu baš nešto na domaćoj sceni, nije bilo dešavalo u tom vokalnom svetu. I ništa, onda nas je pozvao posle toga tadašnji, to je direktor festivala, Beogradski horski festival, mislim da se tako zove. I on nas je pozvao da tamo nastupamo i to je bio naš prvi nastup i posle toga su krenuli pozivi, vam tamo svirke, koncerti. I tako, eto, sad radimo na spremanju albuma prvog, na leto snimamo, to je sad u avgustu, treba da snimamo, trebalo bi da izdavačka kuća Metropolis i to je to. Da, znači, ostala je aktualna priča. Zapravo, taj Black Nile se desio pre 2 godine, ako se ne varam. 2018. Da, i Sara Simović je isplanirala, ja mislim, scenografiju za video. Jeste, Boris Fericki i Sara. Da, to je isto interesantno, Subotica Connection se dešava u svim pravcima, super. U stvari da, ajde da ne pričam ja umesto tebe, u stvari ko sve čini Ming i ritam sekcija, vokali i sve. Da, moram samo da kažem da Ming nema veze sa kineskom dinastijom ili bilo što slično, i sada su to inicijali imena članica vokalnog dela benda, a to su Milica Dobrić, Ivana Dimitrijević, Nataša Pejčić, moja sestra, i Gorica Šutić. Ritam sekciju čine Aleksa Miljanović na bubnjevima, David Gegić kontrabas i bas električni i ja sviram klavir. Da, pa to je sjajna ekipa, nema tu šta da se zameri. Pa mi smo ja recimo kad tako zamišljam sa kim bih radila nešto u tom muzičkom svetu, mislim profesionalno, nekako uvek gledam da mi to budu neki najbliži ljudi, moji prijatelji, da može skroz otvoreno da se razgovara i neke iskrene odnose da imamo, to je meni broj 1. Posle je tek kakav si ti muzičar, koliko znaš, mislim, to su sve neke sitnice koje možeš da navežbaš. Svakako, ali igrom slučaja su i sjajni muzičari.
Ne mogu to da opovrgnem, stvarno. Da, to ti se sjajno namestilo, na kraju vi ste društvo, tako da super je što si u toj poziciji, što možete tako da radite. Ok, i zapravo šta je bilo mimo tog, u stvari to je bio taj festival, kako se zove, horski... Belgrade Choir Festival. Belgrade Choir Festival, ok. I u stvari to je bilo to ključno festivalsko iskustvo koje se pokrenulo da gurate dalje tu priču zapravo. I sad imate planiran taj album i kad se u stvari snima album? To je trebalo se snima pre korone. To je na leto kada je korona počela. Da. I onda sad mi smo tu mesecima bili, nismo bili u Beogradu, svako otišao kod svoje kuće, nismo mogli da vežbamo, nismo imali probe. Da. I onda smo nekako to odložili, zato što nema smisla ući u studio bez navežbanih stvari, bez proba, mislim. To baš i nije neka fantastična situacija. Da. I onda smo to malo pomerili, evo sad nekako se sve vraća, sve se namešta, tako da eto to sad... Cool, i šta, zapravo album je sačinjen od, pretpostavljam, tvojih aranžmana jazz standarda i autorskih stvari nekih? Da. Cool. Recimo da sad možda će više biti autorskih stvari. To je super, da. Možda i 50-50, sad ne znam, vidjet ćemo. Sad neću da brojim ovako, imamo tačan spisak, ali nije ni bitno. Da, uglavnom, ja sam zapravo kroz Ming počela da komponujem. Nekako se prirodno javila ta želja. Da. A i tako smo, kad je došao, zapravo je Voja Pantić kriv za prvi album, za tu ideju uopšte. Da. Da, mislim, mi smo bili prvo u fazonu da mi to ne možemo, smo mi još jako mladi, tek smo sastavili band, postojimo 6 meseci, kao tada, kad smo pričali s njim i on kao, možete vi to, i tu nas je Nikola ohrabrivao jako. I ipak smo kao odlučili da ćemo to da radimo. I sad, kako sad dolazi problematika i autorskih prava, pa možda pišeš agencijama koje su zadužene za to, mislim, najviše u Americi. I dobili smo za 2 jazz standarda autorska prava, za Black Nile i za Song for Bilbao. Sjajno. Pet Metinija. I uzeli smo Avalon kao aranžman, kao standard kojem već istekao taj deo za autorska prava, a ostalo će biti autorske kompozicije. Da. Pa kapiram da se to manje više poklapa sa onim setom koji ste uradili na Novosadskom jazz festivalu zapravo, kad poslušam to. Da, uz dodatak još 2 autorske kompozicije, ali to je. I ti si u stvari napisala onaj super tekst za Song for Bilbao na srpskom. Nisam ja, moram da kažem da vokalni deo piše tekstove. Aha. One su za to zadužene. Ja sam samo za Childhood pisala tekst. Da. Ostalo one rade. Znači, to je interesantno, vi tako funkcionišete kao aparat. Ti si zapravo kao neki melodijski instrument. Melodijsko-harmonski, da. Da. I u kompozicionom smislu to tvoja uloga i logično je u stvari da vokali onda prilagode tekst. Znači, ti onda potpuno zapravo razdvajaš te dve stvari, bez obzira što pišeš za vokalni kvartet, a onda su one zadužene za taj deo u stvari. Pa da, uglavnom, znači, ja prvo napišem muziku i onda se na muziku piše tekst, dok recimo neko od njih ako piše muziku, one to paralelno rade, uglavnom tako. Ne, pa to je super je što funkcionišete na taj način. Ja sam mislio ali zapravo mi sad više ima smisla zbog ritma, izgovaranja reči i sve da mi smo probali, prva ideja bila da na srpskom budu tekstovi, jer tako smo bili entuzijastični da na taj način probamo malo da približimo ovu muziku ovim prostorima. Međutim, shvatili smo da sa srpskim jezikom treba mnogo više paziti, s tim što i maternji i naglašavanje reči, pa nije sve jedno na kom mestu šta. Recimo da je u smislu dikcije i naglašavanja engleski jezik možda jednostavnije. Više swinguje. Mislim, to je i njihova muzika. Pa jeste, logično je, da. Tako da imamo i mešano i na srpskom i na engleskom
stvari. Da, to je sjajno. I u stvari, što se tiče Voje Pantića, ja se sećam da si mi ti pre tipa 2 godine slala poruku kao, Voja pravi neku kompilaciju domaćih bendova, odnosno izvođača. Da. Jel zapravo to ista priča preko koje on tebi pokrenuo? Nije, Nije, on je, ja ne znam ni kako je on došao do nas, da li je verovatno preko jazz odseka, pa je on zapravo prvo kontaktirao Nikolova i onda je Nikolov nas pitao, pa smo mi zajedno išli na taj dogovor neki. Da, mislim svakako, opet još jedna osoba koja se stvarno trudi za nove, mlade izvođače. Da, on veliki entuzijasta stvarno i koliko on informacija ima o svemu i svakome. Da, prati scenu, nenormalno prati scenu. Da. I onda ste vi u stvari posle i nastupali u nekom trenutku na Pančevačkom jazz festivalu, sad tokom COVID-a u stvari je bilo to. Ili ne, ili pre toga? Tokom COVID-a je bio Novosadski jazz festival, a Pančevački je bio, ja mislim, 2019. Kakav je bio line-up? Ko je tad svirao na Pančevačkom jazz festivalu? Ste slušali nekoga da je bio wow, neko baš da... Moram da se setim. Aha, dobro. To je bilo rasturanje. I meni u stvari taj Pančevački jazz festival ostao jako drag. Kontam da je i onda vaš nastup bio nešto... Možda da kažem da smo imali jako veliku frku oko toga. Da, zato što je to, da kažem, prvi tako veliki festival i poznati kod nas. I za tu priliku smo zvali Luku Ignjatovića, profesora saksofona sa fakulteta, da nam se pridruži. Eto, on je pristao i eto, mislim, bilo je lepo. I puno smo se pripremali za to, ali bilo je malo nervoze. Da. Kao da li ćemo odgovoriti zadatku. Da. Priča koju se u stvari stalno provlači, jeste Vladimir Nikolov i možda je bitno da pomenuti, pošto on je zaista jedan od najzauzetijih aranžera na našim prostorima, a takođe objektivno piše jako dobre aranžmane, čovek je... On često piše za Metropol orkestar u Holandiji. Između ostalog je radio neko dodatno aranžiranje za Jacoba Colliera, što sam ja vidio. I to radi orkestraciju. Orkestraciju radi za Jacoba Colliera, da. Ako se ne varam, mislim da Jacob Collier za to dobio Grammy za tu stvar, koje je Nikolov radio orkestraciju. Da. Joj, za šta je to bilo? Da, mislim, to napisat ćemo ovde kad se setim. Da. Da. Uglavnom, Vladimir Nikolov ti je onda i bila najveća podrška i inspiracija na fakultetu, to si svakako, ali nas dvoje smo ranije pričali o Mariji Schneider i koliko ti zapravo znače njeni aranžmani, koliko si se radovala kad je dobila Grammy, by the way. Wow, znači to mi, mislim, i kad je izašao ovaj posljednji album Data Lords, ona je napravila celu kampanju oko toga i snimila je i videa na njenom sajtu propratna. Za svaku numeru je objašnjavala kako su joj dolazile ideje, šta je radila s instrumentacijom i tako dalje. A zapravo Nikolov mi je otkrio Mariju Schneider, naravno. Super, dao mi je nekoliko albuma različitih aranžera i ona mi je nekako najviše zapala za oko, zajedno sa Klaus Ogermanom. Ali inače, ako bi mogla prstom da upiriš na razlog zašto ti se isprve toliko Marija Schneider dopala, ili je to kao zaljubljivanje, da ne možeš da kažeš šta je zapravo osnovni razlog? Ja recimo, iz moje perspektive, vidi se da vlada klasičnom orkestracijom i klasičnom muzikom. Da, ona je zapravo potekla iz škola Gil Evans, Bob Brookmeyer, Marija Schneider. Ona je zapravo... ona je radila prepise aranžmana Gil Evansu i onda je posle došla u kontakt sa Bob Brookmeyerom, tako da je od te škole proistekla, da kažemo. Da. I a pritom je ona studirala i klasičnu muziku. Mislim da je teoriju ili tako nešto. Znam da ima klasičnu podlogu. Ne znam, ne mogu tako konkretno da odgovorim, recimo da tako za jako su je živopisne stvari i ona uvek je otvorena sa publikom da podeli svoje ideje i nekako tako i nekako bliskije se osjećaš sa muzikom kad ti
konkretno iz prve ruke od kompozitora dobiješ neki feedback od toga kako je došao do neke stvari. Da, kao što između ostalog pomenuti Jacob radi one Logic sessione. Da, preko Instagrama. Da, gde objašnjava šta je kako radi. To je super, ta komunikacija svakako. I da li misliš da si zapravo pokupila nešto korisno direktno od nje tim putem? Joj, ne bih se usudila da kažem bilo šta slično tome, stvarno. Pa dobro, ja ne aludiram na to da si automatski došla na njen nivo. To je... Mislim, ja slušam njenu muziku, analiziram aranžmane, trudim se, mogu da kažem, trudim se. Da, ali sigurno se integriše u tvoj izražaj, koliko god ti bila svesna ili nesvesna toga, barem ja to tako doživljavam, da, okej, neću ništa da tvrdim. Okej, i sad ti si radila i još uvek radiš te aranžmane za Ming, vokalni kvartet je trenutno tvoje polje aranžiranja, ali da li si razmišljala ili da li si zapravo imala priliku da radiš aranžmane za neke potpuno drugačije sastave, veće sastave? U stvari, pretpostavljam Big Band da je akademska obaveza, ali... Jeste, ali i to mi je želja, možda da kažem, samo što zapravo je i Nikolov 2 puta meni dao priliku da ja svoj aranžman dam studentskom Big Bandu na našem fakultetu. Mislim, ja bih najradije više pisala za Big Bandove i veće sastave, ali jednostavno zbog logistike stvari. Prvo, teško je sakupiti toliko ljudi i nema toliko muzičara kod nas. Koliko god da je postojana i da kažemo relativno velika, i dalje je nekako mala naša scena. I ti ljudi koji sviraju su većinom i zauzeti, tako da ovako van fakulteta je poprilično teško ovde organizovati toliki broj ljudi, ali eto, ta 2 puta je bilo super kad sam imala priliku. I sad smo nedavno, moram da kažem da se otvorio novi projekat Balkan Youth Jazz Orchestra u Podgorici. To organizuje divna Maja Popović, koja je odatle, a zvala je kao mentore i dirigente Vladimira Nikolova i Tonija Kitanovskog, koji predaje u Štipu gitaru. Eto, tako da ove godine smo, i bilo je dosta studenta sa FMU-a koji su išli tamo, i kao sviračija i bilo uključeno 12 kompozitora sa celog Balkana, zapravo je na nivou Balkana, teritorijalno na nivou Balkana je ceo projekat. To je bilo divno iskustvo, oformljen je taj Big Band, omladinski. To je sjajno, da. I eto, imali smo prilike autorske stvari da predstavimo na taj način. I poslušao sam između ostalog nedavno ovu kompoziciju Ivana Jovanovića. Domicija. Da, to je stvarno, baš, mislim, ne kažem da sam iznenađen, on je strašno talentovan, ali prijatno me iznenadilo koliko je to lepo. Baš je lepo. I iskreno nisam ispratio ostale snimke, ne znam ni gde su ove povečani snimci. Da, ima na njihovom kanalu, ali ima ceo koncert, ali oni sad parcijalno seku pojedinačne numere svakog kompozitora, pa će i tako da zakače na YouTube kanalu. Tu se zapravo našao onda i neki tvoj aranžman u toj priči. Da, zove se kompozicija Wald. Zašto Wald? Na nemačkom šuma, zato što sam prethodnih godinu dana dosta vremena uložila u učenje nemačkog jezika. Prijemnog ispita. Možeš slobodno da kažeš šta se tu dešava u stvari. Pa ništa, eto, moja želja je već 2-3 godine kako sam se zainteresovala za to aranžiranje, da se više posvetim tome i da izučavam kao posebnu granu, ne samo tako propratno. A kako mi na fakultetu nemamo taj odsek u Beogradu, nekako je prirodno bilo da nađem neke škole u inostranstvu koje imaju džez aranžiranje i kompoziciju, i eto, ja se odlučila za Keln. I eto, primili su me, pa od oktobra počinje semestar. Sjajno. A ti si zapravo inicijalno upala i u Keln i u Amsterdam. I u Amsterdamu na fakultetu. Da. I odlučili se na kraju za Keln. Da. Šta je u stvari prelomilo? Za Keln? Da. Ja, tu ima jako puno detalja, ali ja
nisam htela ništa da odlučujem dok ne saznam rezultate. Prošle nedelje sam saznala za ove rezultate. To je toliko sveža informacija. Da. Ona svaka čast. Nisam ti redovno čestito, mislim... Dobro. Da, jer mislio sam da nije toliko sveže, mislio sam da to već izvesno vreme, Ne, mislim, to je jako dugo trajalo, već par meseci traje ta agonija. Da. I, mislim, ja nisam tada odlučujem dok me ne prime na jedno ili drugo mesto, na kraju me primili na oba i onda sam ja tu jako puno ljudi angažovala da se posavetujem, pa sam zvala i neki studenti u Amsterdamu i u Kelnu i nekako sad da ne dužim sa tim detaljima, ali eto na kraju Keln sam odlučila. Super, to je provedeno dobro mesto za takvu priču. Da, jest. Da, i u stvari meni lično dosta draga priča, ne znam kakav je bio ceo tvoj doživljaj toga, ali potpuno je jedna na izgled nebitna, spontana stvar. Fake rolls. Fake rolls me ubio, čekaj. Čekaj, ja ću vode. Šta je meni bilo izuzetno drago, možda je na izgled neka mala i nebitna stvar, jedno veče, ja stavim na Instagram story Haruki Murakamija, Ubistvo Komptura, oba dela. I istovremeno mi odgovarate ti i David Gegić. Kao, ovo je njegova najbolja knjiga, mi ga obožavamo kao pisca i to veče se stvorio jedan mini, vrlo kratkotrajni, ali book club, ali književni klub, gde smo razgovarali o Haruki Murakamiju i šta nam znači. I posle smo se našli u Beogradu između ostalog i pričali o tome. I ti si mi skrenula pažnju na to da zapravo ima knjigu gde je intervjuisao kompozitorku... Ozavu. Ozavu, dirigenta. Da, zapravo dirigenta. Absolutely on Music se zove ta knjiga. Ja sam počela da je čitam, na engleskom je nema još prevod na srpskom, mislim da i tržište nije zainteresovano da tu knjigu prevodi na srpski, nažalost. Ali ja sam počela da čitam, pročitala sam prvih 10 stranica i onda urata neki haos i onda sam ostavila, ali jako inspirativno i tih 10 stranica. Da. I u stvari, ono što je meni interesantno kod Murakamija generalno je to koliko on provlači muziku kroz svoju književnost. Znači, ti si, čitala si svašta od njega, čitala si 1,84 Norvešku šumu. Nisam to čitala. Čitala sam o čemu govorim kada govorim o trčanju. Da, to je meni prvo bilo. I ova Bezbojnicu Kuru i njegove godine hodače. Da, to nisam čitala. Da, i rekla si Ubistvo Komptura. I Ubistvo Komptura, to sam pročitala od njega. Šta sam htjela da kažem? Da, ali to kako provlači muziku u stvari, to sam htio da kažem, znači, i to se zapravo vidi prvo u njegovoj autobiografiji, odnosno o čemu govorim kada govorim o trčanju. Čovjek je držao jazz klub do tipa 30. godine i samo u jednom trenutku je prelomio u stvari da će da piše. I nešto mi je, baš David mi je pokazao na njegovom sajtu ili gde drži neke slike svoje radnog prostora. Da. I cijela ovako polica, diskografija, svih, i klasika i džez, jako muzike sluša i jako volim muziku. Da, pa to je meni u stvari interesantno kod njega. I u svakoj knjizi provuče nešto. Apsolutno, znaš, dok sam, ne znam, spremao sam ručak i stavio sam Thelonious Monk na gramofon, konstantno ima taj moment i jako prirodno to diše u njegovoj knjiži. Da, i to i nekako ima taj tako neki apstraktno-filozofski moment koji pokreće maštu i tako te malo i drži u nekoj poluneizvesnosti. Da, i to je ono što je mene kupilo u stvari. On je mene direktno inspirisao za moje stvaralaštvo, za sopstveno stvaralaštvo, zato što jako mi je interesantno zapravo na koji način on tretira metaforu. Ima to ako pogledaš kompoziciono, šanse, ali velike su šanse da si muzičar i da se pronađeš u tome. I onda mi je bilo drago, nije slučajno da smo se i Gegić i ti i ja svi kao Murakami klub, ali da. I u stvari,
Ne znam šta sam hteo time da kažem, ali eto, bilo mi je drago. Da, našli smo se na tom polju, da. Hteo sam, evo iskreno, neću ni da katujem ovo, znači ovo je 3. epizoda gde pokušavam da provučem Murakamija nekako u priču. Sam našao idealnu priliku da to uradim. Ali ja sam se sad setio, bukvalno sam se sad setio, da li se ti sećaš onog skijanja kad smo bili klinci? Ja mislim da se i ne sećaš. Sećam se. Ti si bio, znači, sećam se i tu smo se sreli u kafiću na stazi. Da. Sa tvojim tatom. Da. Sećam se. I to možda prvi naš susret. Pa to i pre muzičke škole i pre cele te priče. Naši roditelji se poznaju, iskreno ne znam kako. Ne znam ni ja. Znaju. Uopšte nisam ni ispratio priču. Sigurno su mi rekli, ali sam potpuno zaboravio to. Da, i onda posle dolazi muzička i sve ostalo. Mada znaš šta sam hteo, žao mi što nisam pitao odmah to, kad smo već bili kod muzičke škole, kako je u stvari tebi izgledalo celo to iskustvo, jer tu je ipak džez odsek bio svež, znaš, saradnje, druženje i sve. Pretpostavljam da je to imalo neki svoj tok koji je bio jako inspirativan za tebe, kad si došla tamo, zato što to je bilo sve novo i wow. Pa da, jeste i, moram da kažem kad je došao Varga Ivan, te nekako to sve dodatno živnulo i nekako on se i tu sa Beatom Dudaš udružio, pa tu klavirski odsek sa pevačkim odsekom. Da. I nekako i oni međusobno komuniciraju na tom nekom prijateljskom nivou. Da. To se prenelo i na nas učenike i ja nešto nisam ni osjećala. Možda je na... Dobro, ja nisam imala neki ograđen odnos od svoje profesorke klasičnog klavira, naprotiv, ali možda je prisutniji taj odnos profesor-učenik u tom svetu. Da. I tako recimo i na FMU u Beogradu, da studenti na klasičnom odseku nemaju tako blizak odnos sa svojim profesorima, dok recimo džez odsek, pošto je i malo profesora, imamo 10-ak profesora. Da. Oni svi međusobno komuniciraju, druže se, sviraju zajedno. To se prenosi na nas. Ja recimo sa mojim profesorom Savom Miletićem skroz imam, kao da pričam sa tobom. Da, skroz. Meni je recimo bio neobičan malo taj odnos na početku, ali pošto sam navikla na to. Meni je uvek bio takav odnos, ja sam imao tu sreću, u stvari tu se poklapa ta priča, jer ja kad sam došao u srednju muzičku, isto Ivan Varga mi je bio profesor, i Goran Evetović, mislim, David Sič, koji stvarno mi je jako drag prijatelj i sve. To je ekipa, ja stvarno njih, mislim, i to ne kažem u pogrešnom smislu, ali nisam ih doživljavao kao profesore. Doživljavao sam ih kao kolege muzičare, bukvalno, i prijatelja, koji su tu da mi pomognu, ne zato što treba neko da ih plati, egzistencije i sve. Naravno da je to neophodan faktor, ali vidi se da su stvarno imali strast za to. I šta je bilo onda glavno mesto za svirke, odnosno izlaske te džez ekipe, tada mnogobrojne zapravo u muzičkoj školi. Gde se sviralo, gde su bili sessioni posle džezika, šta je bilo aktualno? Bio je taj Blues Time kao glavni, ali mi nešto nismo imali redovno neke svirke na nekom baziranom mestu, već tako, ne znam, pozovu iz Kanjiže na festival, pa ne znam, Srgi organizuje u Mođo klubu u Senti, pa ne znam, idemo na Nišvil, tako, desi se. Recimo, bilo je i ovde, ne znam sad kako se zove, bivši klub bilijarski. O Bože, Bazbar. Bazbar, tu smo imali par puta i tako. Inače, htela sam da dodam da kad, ono što si me pitao malo pre za muzičku školu, kako je sve to došlo do toga da privolim džez i to, da je zapravo ključ ta atmosfera i ljudi. Jer ti kad si tako mlad i kad počinješ nešto, ti jeste da se hvataš materijalno za to što radiš i da voliš to što radiš, ali možda 80% uloge igra u tome kako će neko da ti to prenese i da li će to da uradi na način koji će tebe da privuče. Ili će da te odbije. To je neki ključni moment koji je možda i presudniji nego koliko profesor zna u određenom trenutku, već kakav je pedagog i da li ume na pravi način to da prenese na učenike. Da.
Pa, mislim... I oni su svi u tome odlični i apsolutno uspevaju u tome. Čak i tad je i Jasna predavala... Jasna Jovićević, da, Jasna Jovićević je predavala isto saksofon, jel? Da, I da. posle ona predavala, ja mislim da taj Istoriju predmet... džeza. Da, ali mislim predmet koji, nisam znao za jazz istoriju, by the way, ali bilo je ono razvijanje sluha, ne znam da li ste vi to ali imali kao ja sam predmet. kod Beate Dudaš imala razvijanje sluha. Da, posle sam ja isto imao kod Beo u jednom trenutku je to Da. predavala Jasna, ako se ne varam, sad ako sam napravio grešno, Da. ne veze. Ali kakva ekipa, čovječe, Buga, Jasna, Da. Evetović, Armand, Da. mislim, stvarno Puni sjajni entuzijazma i Da. stvarno vetar u leđa za... Da, to je super, to je ono svača priča. Inače, setio sam se zašto sam pomenuo Dragog Murakamija. Zato što smo, sećam se argument koji smo napravili zapravo, je da smo i ti i ja muziku izabrali kao izražajno sredstvo zato što su nam se namestili takvi uslovi, ali suštinski ona nije ništa više od izražajnog sredstva. Zapravo početna tačka i ta apstraktivni moment da ti ni iz čega stvaraš nešto. To je mogao da bude bilo koji alat, kako si rekao. Da. I super je zapravo što se onda poklopilo da smo mi imali tu vrstu, što kažeš, vetra u leđa, baš u srednjoj školi. Malo ko ima takvu privilegiju zapravo. I, vetar u leđa, srednja škola, Ming, festivali, sve kako se izdešavalo i sada Keln. I na Kelnu ćeš u stvari to aranžiranje da usavršiš do kraja na akademskom nivou. Da. I da li imaš neke dalje... Da, bit će to sigurno cool, ali da li zapravo imaš neke jasno definisane ili makar okvirno definisane planove za gde, u kom smeru zapravo ide tvoja karijera nakon ovoga, zato što dotakli smo se izraženog sredstva. Dakle, u kom pravcu ide se? Da, pa ja sam već nekoliko meseci razmišljam baš o tome, da li ja sebe da predstavim kad odem sad da studiram aranžiranje, pošto kod njih ima opcija, mala digresija, ima opcija da ti kao izvođač okupiš svoj bend, pišeš muziku i aranžiraš za taj bend, ili možeš totalno kao lider da se postaviš, da se baviš pisanjem, produkcijom, dirigovanjem. Znači, samo band liderstvo, samo. I ja nekako kroz Ming, kako sam shvatila, kako sam se zapravo osjećala, da ja kad dođem na probu, ja sad treba da slušam šta pevači rade, da obratim pažnju na ritam sekciju, tačno, onda i ja u isto vreme da sviram i da budem u svom isto šta ću, kako ću, gde ću. Me je to nekako jako teško, a i ovako van toga se ne osjećam se kao da ću ja u budućnosti biti izvođač. Znači, ne vidim tako sebe, već vidiš se kao lidera i kao pisca muzike, producenta i tako dalje. Tako da, eto, to mi je neka ideja da okupim što više duvača mogu i ritam sekciju, pa da vidimo šta možemo od toga. To je neka ideja. Znači Marija Schneider, šalim se. Ali se ne šalim. Možda u sledećem životu. Ako stignem uopšte. I do tada. Da, stići ćeš, što će biti cool. Pa ništa, ja mislim da posle... Da sam, nakon prve 2 epizode takođe rekao pa ništa, da zatvorim na razgovor, tako da još jednom zvanično pa ništa, bez kata. I možemo da sviramo to što treba da sviramo. To je isto ono što sad već ustaljeno govorim. Važi, super, odlično. Hvala lepo na razgovor.